Da li je gospodar Todor u tvrđavi? Jeste. Trčao sam od Visoke Poljane. Vest važno nosim gospodaru. Kakvu vest? Veliki crni dim se vidi iz Visoke Poljane. Dolazi s one strane gde je grad Bovan. Nešto se dogodilo tamo u Bovnu. Dobro, sačekaj ovde, javit ću gospodaru. Čuo sam šta je rekao. Pričaj sve što znaš. Ne znam kakva je to vatra, gospodaru, a možda su već stigli. Ko je možda stigao? Ko? A ti znaš bolje od mene, gospodaru Todore. Ne mogu da verujem, a možda se ono čega smo svi strepili zaista dogodilo. Da, možda je naša neverica postala naša sudbina. Možda su Gavranovi osjetili da se tamo u Bovnu dogodilo ono što se u narodu slutilo da se može dogoditi. Uzmite konje, idite uz Moravu, dalje od Stalaća, a bliže Bovnu. I neka se što pre vrati jedan od vas. I Gavranovi odlaze na onu stranu gde je Bovan. Gospodaru moj, zašto si tako zamišljen? Vreme da ti to kaže, Milesa. Možda se dogodilo nešto što se nije moglo izbeći. Slutila sam da se i to može desiti, ali ne tako brzo. Koji od njih trojice? Musa, Muhamed, Sulejman? Sultan Musa. Šta ćeš ti učiniti? Nemoj da me pitaš ono što već znaš. Neću ništa zapitkivati. Dovoljno je da gledam šta radiš i šta se događa. Neće više ništa biti isto kao pre, Milesa. Da li su tvoje slutnje proverene? Poslao sam konjenike uz Moravu. Čim se vrate, neće biti dvoumljenja. Dovedi ga ovamo. Da sve ovo ipak nije ružan san, gospodaru moj. Mogu li ja ostati? Nije san, ostani, možda oboje znamo već njegovu priču. Snovi su kratki. Ovo je naše suočavanje sa sudbinom. Sudbinom? Šta je to sudbina, gospodaru moj? Odgovor na to pitanje nije daleko. Morava mu je obeležila put, a mi smo na tom putu. Ko si i odakle dolaziš? Ja sam trgovac iz Kotora, vojvodo, a begunac iz grada Bovna. A šta to gori u Bovnu? Turci su jutro zauzeli grad i u njemu gori sve što je vatri podložno. Sultan Musa je doveo veliku vojsku i dovukao nekakve bacačke sprave što bljuju vatru. Sedi! Milesa, kako si uspeo da dođeš ovamo? Imam izuzetno brzo konja. Pričaj dalje. Sve što kažem loša je vest, vojvodo. Slušam te. Vojnici despota Stefana Lazarevića su svi izginuli u Bovnu, braneći tvrđavu i narod. Sultan Musa tamo slavi veliku pobedu. Ubija ranjenike i zarobljenike. Žene odvodi u hareme, a mušku decu u janičarske škole. A grad razara ognjem i mržnjom. Pričaj dalje. Napašće i tebe i grad Stalać, čim mu vojska predahne i čim se njegovi zapovednici zasite uživanja na telima srpskih robinja. A šta misliš, kad će to da bude? Uskoro, vrlo skoro Musa namerava da osvoji grad Kruševac, a ti si mu na putu. Prvo će tebe da napadne. Grad Stalać mu je sada trn u oku. Otkud znaš sve ovo što pričaš? Čuo sam od Turaka još pre nego što je Musa došao sa vojskom. A i ti si, mislim, nešto čuo u vezi sa tim. Kuda ćeš sad? Prvo nameravam da odem u Kruševac, a zatim ću otići u Kotor jer više nemam imovine. Turci su sve razgrabili ili je oganj progutao i u dim premetnuo. Uradi kako misliš da je za tebe najbolje i hvala ti za vesti koje si mi doneo. Nisu te moje vesti mnogo veselile i još više sam nesrećan zbog toga. Nisi ti kriv što je tako. Gospodaru, prezreli smo tursku izvidnicu. Gde su sada ti Turci? Čim su nas ugledali i vratili su se natrag uz Moravu. Zar se Musi toliko žuri? Da, žuri mu se, ali te neće napasti odmah baš zato što mu se žuri. Malo je nervozan jer želi da sazna koliko si jak. Kažeš da imaju neke sprave
koje bacaju vatru. Da, bacaju upaljeni katran. A taj katran stvara tako bolne i neizlečive rane na telu. A gori žešće od suve slame. Neprekidno pokušavam da odgonetnem zašto sultan Musa hoće da razori despotove gradove kad je despot turski vazal. A Musa ne veruje ni despotu ni ostalim Srbima, jer zna da je despot u dobrim odnosima sa njegovim bratom Muhamedom. I Musa sada ratuje sa njegovim bratom Muhamedom. I ko zna šta ga je navelo da se sa tolikom silom razmeće po Srbiji i da srpske gradove pretvara u zgarišta. Saznaćemo uskoro, a verujem da će prvo poslati svog izaslanika u Stalać. Da, to će učiniti sigurno. I svašta će ti obećavati, a ti znaš šta mu treba odgovoriti. A sada, mogu li da odem? Najpre se malo odmori. Hoćeš li da ti dam pratioce do Kruševca? Ne. Ne, vojvodo. Biće ti potreban svaki čovek, a ja nemam ništa da bi strepeo da će me opljačkati. Zdrav mi bio, prijatelju moj. Žao mi je što se ovako rastajemo i pozdravi sve moje znance u Kotoru. A ako čuješ da sam poginuo, zapali mi sveću za pokoj duše u vašoj crkvi. Ne. Nemoj mi tako govoriti, vojvodo. Te reči me čine još tužnijim nego što jesam. Rat je, a u ratu se masovno gine. Za sve nas oko Morave ovo će biti novo Kosovo. Pozovi mi vojne zapovednike. Kaži da požure. Idem i ja, gospodaru moj. Idi, Milesa. Zvao si nas, gospodaru. Za koliko vremena možete sakupiti sve svoje vojnike? Mogu ih sakupiti pre nego što noć dođe. Ja to mogu da učinim pre mraka, gospodaru. A da li znate zbog čega sam vas zvao? Znamo, to svi znaju, to i vojska zna, gospodaru. Video sam crni dim gore uz Moravu. I gavranove kako lete na onu stranu. A znali se koliko vojske turski sultan vodi sa sobom? Ne zna se tačno, ali udarit će na nas sa svom vojskom koju je poveo. Koliko dugo treba da izdržimo? Koliko budemo mogli, a moći ćemo onoliko koliko budemo odani uspomeni na našeg čestitog kneza Lazara. Znači, borit ćemo se do posljednjeg, vojvodo. Do posljednjeg koji bude voljan da se bori. Nisam te najbolje razumeo, gospodaru. Razumeo si me, ali nisi očekivao da ovo kažem. Turci su mnogo brojniji od nas i ko hoće može odmah da napusti grad, da ode niz Moravu u šume, tamo gde smatra da će biti bezbedan. Ne, vojvodo, nemoj to govoriti. Ostajemo sa tobom. Nismo se zakleli samo tebi, nego i ovom srpskom narodu. Dobro razmislite, suviše brzo ste mi odgovorili. U gradu Stalaću moramo se boriti do posljednjeg. A i vas, vojne zapovednike, pitam još jedanput. Ko želi da ode, neka mi ništa ne objašnjava. Neka se okrene i neka ode bez reči. Ostajemo ovde sa tobom, vojvodo Teodore. Ostajemo da branimo Stalać. Hvala vam, vitezovi. Hvala tebi što si nam dozvolio da u ovim sudboničnim trenucima budemo sa tobom, Ne vojvodo. zahvaljujte se, ostaće vam deca nerođena. Ostaće nam srpsko ime i srpski rod. I sloboda za koju valja ginuti, i to bez straha od smrti, vojvodo. Kažite svim našim vojnicima ovo što sam ja vama rekao. Ko želi da ode, neka mu je Bogom prosto. Ti sakupi sve čamdžije. Neka polovinu čamaca pripreme za plovidbu, a drugu polovinu neka iznesu na obalu i neka se pripreme da ih zapale.
Neka sakupe vreće sa peskom, neka ih odnesu gore u tvrđavu i neka na krovove preko dasaka izruče sav pesak. Morat ćemo mnogo vatre da gasimo. Biće tako kako si naredio vojvodo. Ti pripremi žene i decu da sutra zorom isplove, a onda počnite da prikupljate vojsku, ali ponavljam, samo one koji se ne kolebaju da li da ostanu ili ne. Idite sad, vitezovi moji, i radite brzo. Majko! Evo i mene, sine. Trenutak je da sa tobom prozborim. Reci, majko. Dogovarali ste se o vojevanju, je li tako? Da, majko. A to je posao za vas muževne, jakih mišica, je li tako? Da, majko. Napašće nas Turci, reče mi snaha Milesa. Njih je veoma mnogo. Upravo sam tako i mislila. Da, majko. Šta si odlučio da učiniš? Dobro, budi na obali dok se sav posao ne završi. To znači da si već doneo odluku? Jesam, majko. Žene i decu sklonit ću iz grada i to što pre. To znači da i nas dve treba da odemo. Da, majko. U seobu, uz beg. U potucanje. Tamo će vam život biti bezbedan. A vi, muževi, braća, sinovi, šta ćete vi? Mi ćemo ostati ovde. Zašto? Majko, nisam navikao da sa tobom razgovaramo o ovakvim stvarima. Tvoj otac je poginuo na Kosovu pre 24 godine. Prošle noći usnila sam tvog oca. Govorio mi je o tebi. Rekao mi je, kaži našem Todoru da dobro razmisli ako Turci napadnu grad Stalać. Mi smo morali na Kosovo. Jer drugog izbora nije ni bilo. Ali sada je drugo vreme i prema njemu se treba drugčije ophoditi. I šta mi otac još poručuje, majko? Probudila sam se pre nego što je uspeo da mi kaže sve što je hteo. Možda je Bog tako hteo da ti sam doneseš odluku o svojoj sudbini. To sam već odlučio. Da, primetila sam malo čas. Ali u meni se nešto pobunilo protiv takve odluke. Želim da još jednom o svemu razmisliš. Zašto? Zato što ta odluka možda nije najbolja. Mi ne možemo da biramo, majko. Ako misliš da nije stvar u pogibi, majko, a znam da to misliš, nemoj tako. Nije stvar u pogibiji. Pogibija može biti veoma hrabra. Naša žrtva može biti veoma plemenita. Nemoj tako da govoriš, majko. Nemoj tako da govoriš. Baš ja treba tako da ti govorim. Drugi bi se stideli da ti kažu te reči ili bi se plašili tebe. Ali ja mogu sve da ti kažem. Sve. Dobro, šta po tvom mišljenju ja treba da učinim? Treba da napustiš ovaj grad. Da napustim naš Stalać. Upravo to. Bez borbe. Bez pogibije branilaca. Turci će doći, proći i otići. Neka se Bajazitovi sinovi između sebe tuku, ali bez nas, Srba. A šta ti, Milesa, misliš o tome? Ja ne mogu ništa da ti kažem. Moraš sam sve da odlučiš. Milesa je tvoja žena. Nemoj je dovoditi u situaciju da ponovo dokazuje svoju odanost prema tebi. Ali ja ti mogu sve reći. Skupo nas je koštala pogibija na Kosovu. Nas je sve manje. I bit će nas sve manje. Ako samo zbog ratova postojimo. Postojimo zbog ove srpske zemlje, majko. A hoće li biti srpske zemlje bez Srba i Srpkinja? Hajde, to mi reci. Treba svi da odemo u šume. U Srbiji ima mnogo šuma. A vratit ćemo se kada za to bude vreme. A tada grada Stalaća više ne bi bilo.
Ni Srbije neće biti bez Srba, a Srba neće biti bez Srpkinja. Upamti to, vojvodo Todore. Srbi će izgraditi nove gradove, ako ih bude. Ako preteknu. I ti ćeš izgraditi novi grad, novu tvrđavu. Razmisli o tome, jer ti o svemu odlučuješ. I moraš brzo odlučiti. Majko, ako odlučim drugačije od onoga što ti tražiš od mene, hoćeš li poštovati moju odluku? Ti si gospodar grada Stalaća, sine Todore. Poštovat ću i ja tvoju odluku. Razmisli još jedno. Sve od tebe zavisi. Majko, da pođem i ja sa tobom. Ne. Ti ostani. Možda ćeš ti pomoći da donese pravu odluku. Ti bolje nego ja. A zašto mi sve ovo govoriš? Zato što si mi majka ili zato što vidiš dalje i bolje od mene? Morat ćeš sam da potražiš odgovor. Jer ti si vođa. Ti si poglavar i zapovednik. Na neka njena pitanja niko ne može odgovoriti bolje nego ti. Odgovor je jedan i drugačiji od onoga što moja majka traži od mene. On je duboko u mojim grudima, Milesa. I ako ga otuda uzmem, da bi ga bacio pod noge, iščupaću zajedno sa njim i svoje srce. Majci si postavio 2 pitanja, ona ti je odgovorila isto što i ja. Ali ima tu još nešto što moraš uzeti u obzir. A to je? Znaš li ti što o tvojoj odluci misle vojnici, ratnici, oni što treba da ostanu sa tobom? Ako žele da brane Stalać, onda će to biti i njihova, ne samo moja odluka. Znači li to da svako ima pravo da sam donosi odluku o svom životu i svojoj smrti? Da, upravo je tako. A žene? Imaju li pravo njihove žene da o tome odlučuju? Ne, one moraju da odu. Zašto? Zato što je to moja odluka. One moraju da budu sa svojom decom. A one žene koje nemaju decu? Zašto me to pitaš, Milesa? Htela sam da znam da li si i o tome razmišljao. Jesam. I one treba da odu. Todore, treba da odu ili moraju da odu? Moraju. Sve. Da, zašto me to pitaš, Milesa? Onako. Iz radoznalosti. Eto, o tome ćemo još razgovarati. Baš želiš? Želim. I moram. Ovo je prvi put u našem zajedničkom životu da se suočavamo sa nekim pitanjima za koje možda nismo ni znali da postoje. Možda smo ih znali, ali smo ih prečutkivali. Nisam ti govorio da sam prošle godine razgovarao sa despotom Stefanom baš o mogućem turskom napadu. Rekao mi je tada, Turci će uskoro da navale novu stranu, a grad Stalać će im biti na putu i ti ćeš biti na putu, vojvodo Todore, i tvoja žena, i tvoja majka, i tvoji vojnici, i njihove žene i dece. Todore, pričaj mi o tom razgovoru s njim. Treba i to sada da mi kažeš, gospodaru moj. Možda će Turci uskoro da navale na ovu stranu. Musa se osilio, a zna da sam sa njegovim bratom Muhamedom u dobrim odnosima i napašće me zbog toga. Branit ćemo se ako nas napadnu. Znam, Todore. Znam da ćeš učiniti sve da se odbranimo. Učinit će to i naši vojnici, Stefane. Ali ja ne želim da ti naredim ono što će morati da se učini. Kad turske horde provale ovamo, imaćeš samo 2 izbora. Da se povučeš u šume ili da se boriš, da braniš grad Stalać. Voleo bih već sada da znam šta ćeš da učiniš i da li mogu da računam na tebe. Stefane! Razmisli najprije. Razmisli.
Moja odluka je zapisana u mojoj krvi. Znači, borit ćeš se. Branit ćeš grad Stalać. Borit ću se dok snage bude u meni. Turaka će biti veoma mnogo. Znam. Grad Stalać će im biti na putu i ti ćeš im biti na putu, vojvodo Todore. Tvoja majka i tvoja žena i tvoji vojnici i njihove žene i deca će im biti na putu. Najpre će pokušati da te privole na saradnju. Na predaju, Stefane. Pokušat će. Neka pokušaju. Nastojat ću da ti pošaljem pomoć, ako to ikako bude moguće. Da, ako ikako bude moguće. Ali molim te, nemoj nikad pomisliti da si ostavljen i napušten. Musa će po svaku cenu želiti da osvoji i razori Kruševac. On će želiti da uništi sve naše simbole, naše svetinje i dostojanstvo. Branit ću Kruševac i našu veru i naše sve.